Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj je jedina obrazovna ustanova u našem gradu u kojoj se sprovodi program celodnevne nastave za učenike prvog i drugog razreda. Dosadašnje iskustvo pokazalo je da su deca, roditelji i učitelji zadovoljni, tako da i ove godine vlada veliko interesovanje za upis dece u celodnevnu nastavu. A i ove godine, kao i svake godine, mi zaista imamo jako veliko interesovanje roditelja za celodnevnu nastavu. Evo i ovih dana dolaze mola, ali mi bukvalno imamo popunjen broj. Mi imamo dozvolu za sada samo za jedno odjeljenje, ali pokušat ćemo možda da vidimo sa ministarstvom da li bi nam dozvolili još jedno odjeljenje, jer je zaista veliko interesovanje roditelja. A s druge strane, mi kao velika škola, evo i ove godine smo upisali više od 170 prvaka i još nam deca dolaze, pa pokušat ćemo da vidimo da imamo bar dva odjeljenja, jer je zaista veliko interesovanje roditelja. Ovakav vid nastave ima brojne prednosti. Deca su u školi od 7:30, pa dok roditelji ne završe sa poslom i ne dođu po njih. Pored toga, ova vrsta rada podrazumeva kombinaciju nastave i slobodnih aktivnosti. Ono što je jako važno, oni imaju mogućnost da u školi urade sve ono što treba da urade sa učiteljima. Imaju vreme koje je predviđeno i za odmor, za igru, za rekreaciju, a svakako imaju vreme koje je isplanirano i da urade domaće zadatke i da učitelji pojasne deci ono što im možda nije jasno. A naravno, imaju obezbeđenu i ishranu koju svakako roditelji plaćaju, ali imaju mogućnost tu za dva obroka i užinu, tako da apsolutno mislim da je nešto što je jako, jako važno za roditelje, jer kada dođu po decu iz celodnevne nastave, mogu kući vreme koje sa njima provode da provedu u igri i ono, ne moraju toliko da se bave njihovim domaćim zadacima i onim što su oni u školi radili. S obzirom na veliko interesovanje, uslov je da roditelji koji upisuju dete u odeljenje celodnevne nastave budu zaposleni. Moraju biti oba roditelja zaposlena, znači doneti potvrdu da su zaposleni, jer je to, gledamo i za produženi boravak, ali pogotovo kada je u pitanju celodnevna nastava, jer kažem, jako je veliki broj roditelja koji želi, pa ne bi bilo okej da bude neko ko je slobodan, a da neko ko... Oba roditelja budu na poslu do možda 4-5 sati i nema mogućnost da se upiše. Zbog mogućnosti celodnevne nastave i dobrih uslova, mnogi roditelji se odlučuju da upišu dete u osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj, iako joj teritorijalno ne pripadaju.